Tomas i drugari. Buldog. Persi je jednog jutra bio veoma nestrpljiv. Imao je novi sloj farbe i jedva je čekao da ga svi vide. Ostale lokomotive su i dalje dremale, ali ne i Persi. Vozač bi već trebalo da je ovde. Šta li radi? Spava, progunđao je Gordon. Ali to znači da ću kasniti. Vagoni će me čekati, a putnici će da se naljute zbog toga. Gluposti, huknuo je Henry. Još je rano, dodao je James, ali ti jedva čekaš da se pokažeš. Nije tačno. Nema veze, Persi, rekao je Tomas. Uskoro će da bude vreme za posao, ali budi pažljiv jer ćeš u protivnom da upadneš u nevolju, a Vojvoda nije ovde da te spase. Vojvoda? Jedva je izgovorio Tobi. Misliš na našeg heroja? Velika slika Vojvode visila je na zidu u garaži. Baš na njega, rekao je Tomas. Vozač mi je ispričao priču. Slušajte. Evo šta im je ispričao Tomas. Nekada davno, dok su Petera Sema još uvek zvali Stuart, a Sir Hendla Soko, oni su radili sa Vojvodom na njegovoj staroj železnici. Ali Soko je imao još puno toga da nauči. Poslovođa je došao da ga vidi. Sokole, zadovoljan sam s tobom. Ali sada moraš da naučiš teži deo pruge. Taj deo zovemo planinski put. Soko je bio uzbuđen. U redu, gospodine. Sutra, nastavio je poslovođa, kad budeš prefarban, poći ćeš na put. Vojvoda će sve da ti objasni. Pomislio je Soko. Vojvoda je stara cepidlaka. Stigao je i sledeći dan. Slušaj, upozorio ga je Vojvoda, planinski put je težak. Ja ću da vodim. Ne, odgovorio je Soko, ja ću da vodim. Kako da naučim put ako ti ideš ispred mene i zaklanjaš mi pogled? Kako god hoćeš, rekao je Vojvoda, ali ne obraćaj pažnju na pogled, nego na šine. Lokomotive su krenule.